Ćao drugari i dobrodošli na još jednu epizodu na kanalu Šta da jedem. U današnjoj epizodi radimo nešto što nismo radili, Tomo, ili ima 5 godina? Brate, posljednji klip je bio 2016. godine. Danas je 2023. i više od 5 godina. I brate, mi realno smo toliko ispali s forme da jedemo ljute stvari. Da, toliko zaista mi se ovo ne radi, da ne mogu da vam opišem. Da, da. Da, pre neki dan smo bili na pijaci. Prekjuče. Da, kod starog Merkatora na Novom Beogradu. I ovaj, kupovali smo neke potrepštine, ono, paradajz, ne znam, breskvi i tako dalje. Naletili smo oko break. Naletili smo na jednu tezgu koja imala gomilu ljutih paprika i to onako nasumično ljutih paprika, ovdje ima i čokolane, i jolokije i nekih drugih ovih paprika. I onda smo rešili kao, ajde Tomo, ljudima smo obećavali Karolinu Reaper za 200.000 subscribera. Trenutno smo na nekih 195 ili 196.000. Tako da ovo dođe kao teaser. Moramo da steknemo... Moramo da steknemo nekako, brate, ovaj, otpornost na ovu ljutinu ako želimo da preživimo Bukti u Lokiju. Tako da, odnosno ne Bukti u Lokiju, nego Karolinu Reaper. Tako da, pred nama je nekoliko papričica, vidite i ovde sami kakve su zanimljive. Su Tomo, s čime ćemo? Šta ćemo raditi? Brate, znači, ne radim se. Ni meni se ne radim. Ovo mi se znači tako ne radi, da ne mogu da vam opišem. Ne. Ovo nisu dve iste paprike što ne radim. Da, nisu. Pa po pola ćemo, šta? Po pola svaki, a? Pa, da. Lupite like, ostavite subscribe, krenam prvo s ovom. Ajde. Mislim da je ona Scotch Bomet. Ne znam šta je, brate, ali izgleda... Ali... Sijao? Nisam. Sijao nešto gledamo. Ne. Ništa nisi pojavio. Pa, brate. Idemo na pola. Ajde. Da bismo delili identičnu bol. Znaš da su nam prošli put... Da, brate, vidiš ti se uz ovo... Ali ja ga nisam... Ovo je čak više, ti si dobio manje. Ovo je... Ja sam dobio manje. Kako? I riše! Znači, ljudi, ako jednom zapamtite ovaj miris paprike, znači ovo je ne, još ti, brate, imaš mnogo više placente, daj, brate, sjeti još malo, nije realno, brate. Iskreno nije realno. Kogod, brate, da te nekada mrzim, brate, moram biti čovjek, brate, prema tebi u ovako teškim situacijama, brate. Moje, definitivno, dobro, mislim, mene ljudi više mrze, tako da generalno, ovo je vredje da ja pojedem više, ili tako, brate? Brate. A ovo znači što moramo da radimo? Ljudi, molim vas, znači, ja ne znam. Molim vas da imamo više od 1000 pregleda na ovom klipu, to je što vas molim. Kad već, će... Ajmo, 3, 2, i znate sve, nemamo šta da pričamo. 1, ajmo, brate. Jebaš moj život. Evo ga poslikam. Thank you.
bolje mi želez. Imam poročaj ruku. Ljudi, ljutina nije realna. Odvikli smo se. Jedini način da nemate problema sa stomakom je da povraćate. Znači, ovo je nerealno. Ispao sam iz forme. I ovo je prokrit velik paprika. Šta će odreći? Toliko je bolo, mislio sam da ću da umre, majke mi rođene. Zašto je ova paprika ovoliko ljuta? Ovo se nikad nije... Ove paprike su, brate, nešto mi... Zapala je, ovo je nešto... Ljudi, ne mogu da pričam. Karolina... Karolina nije uvijek bila ljuta, brate, bukao sam. Mislim da ću da umrem, najiskrenije. Kako mi je želio da zabolio te ljudi. Ovo nikad nisam živio ovako nešto. Ovo mi je skrivilo me, brate. Bukvalno se tresem se od bola, tresem se od bola. Bukvalno se tresem od bola, ovo je najveći, u životu nisam osjetio ovakav bol kao sad. Ne znam što je bilo sa ovom parku, nešto nije bilo, definitivno. Bukvalno se tresem, brate. Drhtavice me hvata, brate. Jesi povratio? Evo ti Toma, kod mene, Jesi povratio ti? I Toma je povratio. Ili ti mislirat? Teško mi se ruke na muhu. I dalje jako traje. Morao sam da povratim, zato što ništa nisam jeo. Krenulo je baš da boli mnogo u stomaku. Rutina je nerealna.
Nije na nikad nije bilo uliku ljudi. Da, brate, znači ovo je ovo nerealno. Znači kako? Prvo sam jedo pojao papriku. Jedva je telo htjelo da prihvati tako nešto. Drugo, ljutina, uši, ne čujem, ne vidim. Bilo mi samo smešno kad se vidio Milana kako umire, to sam morao da se smejem. Žena mi je rekla da zovem popa, bre. Sada da zapravo pomažem. Ja te nisam ne vidio. Ljudi, vidim te moći. Ja moram slikati da ga znam. Ovo je desno, desno. Na što da ličiš, bre? Nikad u životu nisam iskusio ovoliki bol. Ja sam stvarno mislio da ću da umrem jebeno. Ja se jebam. Sjaj, 10 u 10. Vredo ne zbog ovoga makar. Ali da, Milan je baš loše pod na ovom. Baš loše. Lupite like, ostavite subscribe. Zapratite nas na Instagramu. Zapratite nas na TikToku. Nemojte da to je paprika koja je čisto... Ovo je najbolja stvar koju ćete ikad raditi u životu. Ja ne znam koja je poenta brati ti paprike, iskreno. Ovo bukvalno nema, najiskrenije ovo nema pojenta. Nema pojenta? Nema pojenta, majke. Nema ukus, nema ništa, vete. Što mi je ljuto, vete? Ljuto je. Neverovatno je ljuto. Nije ti prijatno. Imaš kao taj neki zen moment posle kad ti prođe cijeli pakao, ali opet. Ja sam mislio da ću da umrem, brate. Ja sam se uprostio života, znači. Ne znam neki lik umrem. Da, znam, on je čak uči, on je one chip guy. To bi bila besmrtna. Milan šta da jede? Umru Julju. Tako što je Julju tu papriku. Da te, to je to. Vidimo se. No, moram da se mi budi dalje. Ovo je klip je gotovo. Vidimo se ponovno neki drugi put, drugari. Ćao. To je to. To je specijal za 200.000 pre 200.000. Ništa od Karoline Ribrbeti.